Dobar dan svima. Nadam se da ste svi ok. Ja nisam ni znao da je pre par dana bio jedan veliki praznik za koji ja stvarno nisam znao do danas. Slučajno sam na to naišao i mnogo mi je žao što nisam na vreme čestitao svima onima koji veruju da žive na vrtećoj i šibajućoj lopti, a to je dan rotacije zemlje. Ovaj praznik je svakog 8. januara, znači svake godine, i slavi se, znači, rotacija planete Zemlje. Ovde čak preporučuju kako da se proslavi taj praznik. Kaže, posetite svoj lokalni svemirski centar ili naučni muzej da naučite više o zemljinoj rotaciji i kakve ona efekte ima na čoveka. Ako imate decu, znači posebno zanimljivo ako imate decu, kako bi bilo da napravite model Zemlje i Sunca tako da oni mogu da nauče više o zemljinoj rotaciji. Tako da svima onima koji slave, da ne zaborave samo da je ove godine, znači, to bilo utorak, i da zapišu u svoj podsjetnik kada je sledeće godine to sreda, znači 8. januar sreda, i tako dalje, i tako dalje. Tako da svima onima koji slave, još jednom srećan praznik rotacije planete Zemlje. Uživajte!